Ljudi, utorak je glavni šareni, sad ću da ga uhvatim zato što mi se mota oko nogu, bre, Šarenko, bre, c. Našao sam ga kod dobri kontejnera, ljudi, ovde, c, krug bolnički, c. Izuzetan mačak, zaista je specijalan mali Šarenko beli, bre, c. Ljudi, izuzetan je Šarenko, c. Izuzetan je Šarenko, c. Kako me vodi, vidite, ljudi, vidite. Specijalni je mačak, pa zaista je specijalni c. Evo, ljudi. Ljudi, hranimo izuzetnog mačka. Evo, to. Mac! Šarenko. Izuzetni Šarenko. Jedin granule, salame, idem gore na platformu. Evo, ljudi, još je neko došao, jutro se. Ajde, meć. E, Šarenko je došao i on. Srednji Šarenko i Šupe. To je to, ljudi. Ljudi, utorak. Ono je u naselju. I ovdje hranim ove izuzetne jake cicke. Evo Julija, panter cicka, dakle dobar doručak, jak naselje. Ovo su klupe da one mene čekaju. I to je to, ljudi. A danas je pakao, 4 stepeni ponovo Valjevo. Utorak 7:20 prepodne. Velika vrućina. Treba ih da jedu, ne mogu da jedu vrućine, čovječe. Vidite, Julija dobila koktel njenih mekanih salama. To je to, ljudi. Gavranovi su tu. Galame. I oni čekaju svoj ostatak, svoj trenutak. Kad se ja treba budaljiti, oni onda silaze i imaju hranu. Razumete? Da otimaju hranu. To je to. Ali ja ne mrdam odavlje dok ove cicke ne završe sa obrokom. Uvijek nešto ostane normalno iza njih. Ali to je to, ljudi. To je, ljudi, samo to, Dejan čupa art. To je, ljudi, samo to. Danas, kažem, bit će toplo. I sve ovo valja rešavati mnogo rano. Ranije. I ove cicke lakše i jedu kad je rano. Već posle kad ugreje, teško, samo hvataju hlad, hladovina, i bitno je da imaju dobru vodu, svežu. Sad ću da im sipam vodu. Ja, vidite, ljudi. Znači, sipana je sveža voda. Sveža voda, zaštićena, ovo ne može da se prospe. I ljudi, u suštini to je to, da jedan čupa art.